I ovaj sajam cveće, mislim, jedna veoma lepa manifestacija. Malo mi je žao što nije lepše vreme, mislim da bi bilo još, još lepši ambijent ovde. Drago mi je da imamo veliki broj naših sugrađana koji se interesuju, neki kupuju, i mislim da je to na neki način jedan lep segment našeg centralnog trga, da nekoliko sledećih dana će imati ovako lepo okućaj sa svećem, sa jednom bogatom ponudom, i nadam se da će sve više naših sugrađana u svom dvorištu, na neki način u svom okruženju, posaditi cveće, malo to premiđe, to lepše izglede, mislim da to svima nama čini jednu radost. U tom smislu ja bih želeo da ova manifestacija vezano za sajam cveće bude svake godine redovno organizovana, jer mislim da stvara jednu veoma lep ambijent u centru grada nekoliko dana, baš ovako proleće kad je to interesantno. Zgodamo je sip, osnovno rende zvinek samit, remile mu je zakvete, židu i sve koji šmektačke sa tradiciju, jedan korta vasala, zgodamo je sip, dolovo i kvaroško je spončabo jen, kjelita, švona hol, na njom ših, sok, sok, pirago, talitano kjo, od termeluk, našo kjezbo leto, polgaro in kod negvenjike, šatlego i negnizike, se to zgodamo mošno vas ideja na kišu vinike, šajat kerči, da šajat utvorat, šajat oblakati, kisit, kidisi, čerendeze, zgodamo je volam jen forma, bo je sip, simpo, iš možda sa varoška, spodnika zakatiče na pobova. Remilimo i sebi, idu išle, snopšu tiše, šle se šeđe, da te vam pomoći neki lagod, kilatogotni, školom jedan forma, bo ošajat hazu, bo ješajat kerci, bo išlo mit vaša rodni, školom je pokaz visite. Pa reo hoj, to je prekto, ovo je mođo ozgondolom hoj, vola mi rendetka, moj teni, rende zvinje, krabonatko zuman, nek bistamo o hivato, to krabonatko zuman, hoj, osoba za dolgo, su pio i mija rende zvinje, kad mogu biti, i vers svinte, ne kad je zvijete mijen, rede se njih vesta kao veku, kao meku tovaru, šta mogatni kog joj hisen, šok jer vi imam šok vam sretni neku nekako da rende se njih rende se njih festova, tako je na uzbogom od jare remont kogu nišek rende se njih terem pri da od Iraki, ali ta šok vam kozvan bile menjim se ih mene kira kipa ritvona, hej iš ozbog dolom hodje Ivro Libre, bola mi je forla mi hodje moj ten terem pri njen kod tovo solo mi kod voli, abak i Irak si da termise koji tovaru što je zvonća, bo iši jedan si Iraki, ali ta šleđen, okola polgara i paša, ali ništa zna, ali da se bolevo me o termeluk, alatol, lekse, virago. Ovo je treća izložba, regionalna izložba cveća ovde u Subotici. Ideja je krenula, još što kaže, od mojeg detinjstva, zapravo sam se uvek bavio cvećem. Imali smo 12 jutara cveća koje smo uzgajali i razmnožavanja semena. Mislim da je to bilo jako lepo iskustvo, ljudi su to voljeli. To je, kako da kažem, vrlo pozitivna vibracija, jedna vrlo pozitivan efekat. I to sam volio uvijek u živaku nekako da dovedem i da pomognemo proizvođačima da se pokažu i da vide ovdje. Naši proizvođači su članovi udruženja koje smo uspeli objediniti, što kaže, nije bilo jednostavno, ali je ipak došlo do kritičkog momenta koji se pokazao kao pozitivan i da su bili voljni. Mislim da je ova godina posebno izrazito jako lepa, jer su jako mnogo proizvođača se pojavilo sa najboljim kvalitetom i mislim da imaju jako lep izbor cveća koji su ovde pokazali na štandovima. Mi ovde imamo 30 proizvođača koji su se pojavili, koji su dali ime svoje, koji su lično, 19 su lično ovde prisutno, koji su izložili, a ostali svega 5 imamo proizvođača koji imaju drugačiji, kako da kažem, koji imaju prateću nadgradnju za baštu i za cveće. Mislim da su to i ti crepovi, ručna keramika. Nismo se dali da idemo u širok spektar, da bude tu svega i svačega. Držali smo se najstrožije teme koje možemo, znači primarni proizvođači cveća, lokalni karakter, regionalni lokalni karakter da se zadrži, i to je bio osnov za organizaciju ovih manifestacija. Osam do 8, 4 dana daje.
Sad trenutno na prolećnim manifestacijama uglavnom muškarce i kalenkuju začinske biljke, tu pripada i jagode. Interesantno, to rase smo donijeli iz Nemačke, za cele godine rađa, znači može se na balkon, prima u saksijama, okračiti gore, ko nema uslove u baštama, drži jagode, to, znači sad... Uglavnom sad tek počinje sezona, cveća, hulje žolt, olov i ci direktar mestinu kelebijaru i otpik, i da osobatno i virakti, ali taša, muškatniko, koral virak, fusion vin, termesnica, foglokus, jednak je žolok, sol diapred, oni agresiva, termis hoza, terosokro, polkunokrokinak, nič, kertija, lett tartani, és egész évben hozza az új termést, több éves virágról van szó, vagy...